kad košarka priča. Dobar dan i dobrodošli u novi Floatcast. Mi smo ponovo tu sa vama, posle nekog vremena stigle su na red i naše analize, naše najave, koje možda vas toliko i ne zanimaju, ali mi smo tu. Osim Mirka, sa mnom je tu danas i Luka, ali pre nego što krenemo sa našom analizom, daću reč Mirku. Prvo da se zahvalimo našim partnerima Red Bullu, Vivat Betu uz čip promot 1 za 1 uz 1000 dinara depozita možete da dobijete 1000 dinara bonusa. Da se zahvalimo Community Mediji, Filipu, Miroslavu i Tamari na ovom studiju. I sad možemo da krenemo. Mogu bi Luka nešto da priča? Pa mislim da je red, brate. Šta ja, brate? Sad ja imam da kažem, brate. Imali smo jedan zanimljiv vikend što se tiče Euroligi. Sad smo doveli zanimljivo kolo, pa to, ali sad smo doveli goste iz suprotničkog tabora, malo pa da slušamo njih šta ima da pametno da nam kažu. Mi nemamo mnogo toga čega da kažemo, realno. Ja posle Pariza Po tebe, brate, ne mogu ni zaprimiti. Završava epizodu, kraj ja. Luka da priča, brate, tu razne priče, brate, znaš, selekcija šuta, sve oni to znaju. Ne da volažimo neke, a Kemis se gleda tabela od kada došao Saša Koheza, znaš. Šta od vam krenemo analizu prvo Zvezda? Prvo Zvezda. Pa ništa, Zvezda je pisala 4. uzastopnu pobedu protiv Baskonije, koja je, jel te, i dalje traži svoju prvu pobedu. Prvo poluvreme je izgledalo ne baš najbolje što se tiče Zvezde, kako energetski, tako i što se tiče ovako igre. Napadi su izgledali loše, Baskonija imala prednost, ali se to nakon poluvremena, kako se zove, sve promenilo. Zvezda je odigrala odlično drugo poluvreme, prelomila je treća četvrtina i tako je upisana još jedna sigurna pobjeda, što je najvažnije. Mislim da je Donatas Motiejunas ovdje tokom treće četvrtine napravio najveću razliku za Zvezdu što se tiče energije koju je doneo, što se tiče raznih stvari koje je radio, od faulova u napadu koje je izvukao, nekih lakih poena, slobodnih bacanja bio je siguran, pomogao je i drugima da stižu do poena, konkretno Kodiju Milleru je pravio dosta prostora ispod koša i treba naravno pomenuti odmah i Kodija koji ima još jednu odličnu partiju. Šta je po tebi bilo presudan faktor u igri što se tiče utakmice? Što se tiče utakmice, presudan faktor jeste to što je Zvezda samo u drugom poluvremenu povećala agresivnost, igrala sa mnogo većom energijom nego u prvom. Presudan faktor je što je Jordan Nwora odigrao još jednu fantastičnu utakmicu i što zaista igra na visokom nivou i mogu slobodno kažem da je on zaslužan za ovaj skor Zvezde, isto koliko je recimo i zaslužna i promjena trenera i energija koju i Saša Obradović donosi sa klupe ovom timu. Pomenuo si Motejunasa. Ja sam nekog utiska, mislim pričali smo mi pre toga da Zvezda ne bi uspjela da je Rivero na mjestu Motejunasa. Da, to se isto apsolutno slažem. Prvo što Motiejunas i za svoje godine igra dobro i u odbrani, što Rivero jednostavno teško da bi mogao da igra na tom nivou i energetski nevjerojatno doprinosi čovjek. U napadu je siguran na postu i mislim da je stvarno odličan potez Zvezde što je on došao u ovom trenutku. Mislim da teško da je mogla da dođe bolja zamena za povređene, jel tako, centra od njega. Bruno Fernando ili Donatas Motiejunas? Bruno te... pa ne znam, brate, vidjet ćemo. Mislim, meni baš nisu ni igrači za poređenje, ne? Da. Mislim, generalno, Bruno Fernando... Koga bi doveo Partizan pre? U ovom tri. A čiju... Ali ne, okej, mislim, zadovoljno sam ja Fernandom generalno, ali nekako nisu mi sad za poređenje. Sad u smislu, Fernando je mlađi, ne znam, malte ne 10 godina. Da, skoro 10 godina je mlađi od njega. Po gabaritima su slični onako, ali je Fernando mnogo pokretljivije, sad što mnogo više kreacije ima Motiejunas, što može da pire se da, jer Fernando ima igru u leđima, horog, poluhorog i zakucavanje, nema sad od njega nešto više da se vidi, ali može da otkloni loptu sa strane. On je čak po nekim stvarima meni sličan Tyreeku Jonesu, s tim što je veći za 5-6 cm, pa Ima 15 kg više. Ima 15 kg više onda, ali zna da
mirnije odigra nego što bi to uradio taj Rick Jones. Taj Rick Jones zna da pogodi Paulu Horog, ali sve to deluje nezgrapno i nikad se ne zna šta će to da bude. Sad šta je jedino njegov problem, to malo, niko još to nekom da njegovi procenti sa penala. Znači, to nije nešto što je za pohvalu, ali ipak ja mislim da u ovom trenutku na tržištu bolja opcija od te nije postojala. Slažem se, mislim da je on fantastična opcija za ovo što treba Partizanu, a to je neko da odmeni Jonesa 15-20 minuta koliko treba i mislim da je Partizan našao odličnu opciju za to. Da ne prolazimo odmah na Partizan ovako brzo, da se ne slanjamo, nema šta puno se priča, da. Jared Butler. Novo pojačanje Zvezde, moja želja u Partizanu, završila je u Zvezdi, ako hvala Bogu, sve najbolje mu želim. Mislim da Kakvi su utisci? Prvi utisci su odlični, ukoliko nema onu NBA out klauzulu za do kraja sezone, nadam se da nema. Mislim da je samo na kraju sezona, da? Mislim da će on jako lepo da se uklopi u ovu ekipu Zvezde, fantastičan je igrač zaista za neke europske uslove i što kažeš, zaista tražili su ga mnogi timovi i meni isto jako drago što je došao u Zvezdu. Mislim da Zvezdi treba jedan takav igrač, treba jedan neko ko će doneti instant kvalitet, da se ne rizikuje opet sa nekim recimo Javontom Smartom ili tako nešto iz NBA lige. Tako da ja jedva čekam iskreno da ga vidim kako će to izgledati na početku. Ja bih tebe htio da pitam onako jedno pitanje interesantno. Da. Do sad se ono pričalo, to se dovode igrači u Partizanu, NBA, pa se dovode tu neki skupi igrači, neki stranci. Kako sad ti to komentarišeš kad u Zvezdu, evo, koje je ovo pojačanje po redu od kada je već sezona, mislim, ajde, desilo su neke povrede, ali tebi se povredi Tyson Carter i sebi dođe Butler. To ti se znaš su. I sad, me zanimaju ti komentari kako se taj narativ oko domaćih i stranih igrača promenio i kako Zvezda odjednom više ne dovodi igrača iz Euroligi, sad se tu dovode NBA i pojačanja. Šta se tu promenilo? A znaš ti možda? Sve idu reklame, znaš što sve idu reklame i sad za odgovor se spremite kao nakon 15 sekundi poruke su. Što se tiče toga za domaći i strani igrače, ja tome nisam nikad nešto pretjerano dao pažnje. Mislim da je to narativ koji zaista ne postoji već neko vreme, to je bar ne bi trebalo da postoji, jer mislim da je prvenstveno treba da reći kvalitetnog igrača, a ne nekog zbog pasoša ili nešto tako. A što se tiče budžeta, ako ima para neka se dovodi, nemam ja tu nešto da kažem. Brate, sad niko nije, nikom ne smeti Radićem, niko to nije ni rekao, brate. A budžet je 20 miliona. Time nek se bave ljudi u klubu, nisam im računovođa, oni ako ima prostora u budžetu neka dovode igrače. Pa dobro, slažemo se. Ono što smo pričali u prethodnom podcastu, Saša Obradović je doneo drugu energiju. Da, apsolutno. To znali, brate. Ne kao iza Nevora, ali sad Slušajte meni, Đokicu, Luku, ne znam šta da vam kažem, brate. Ako opet slušajte njega, a? Ne, kad budem ja samo preskočiti ono i to, 10 sekundi i to je to. to u montaži taj deo. Ne, ali to je stvarno nevjerojatno koliko je količinu energije doneo Obradović, jer ovo stvarno kako je izgledalo pod Sferopoulosom sa početka sezone i ovo sada, to su stvarno dve drugačije ekipe. A prvo, bilo ko ne može bilo ko da vodite kvazi ekipe, ko što je Monako, mene je to kvazi ekipa, brate. Mislim, šta može s njima da uradi na energiju, društva, to ne ide energija nikakva, brate. Šta njih briga da li će oni ne izgube, povede 15 razlike, brate, bilo koga, i dođe Final Four i oni, ništa. I to te svaki put tako svima, brate. A ovdje postoji neki određeni identitet u ekipi, tu su navijači i ipak Saša Obradović, ovo nije ista situacija ovo kad je došao prošle. Ne, nikako. Prvo u tom trenutku kad je došao, on nije imao konkurenta u ABA ligi nikakvog. Onda u Euroligi nije imao takvu ekipu. Sad je to druga priča. Plus navijači koji ti znače, zato što je Obradović bio tu kad je bila ta korona sezona, prazne hale. U generalno poznate kako su mu pružali podršku svih ovih godina kad je dolazio u halu. Da, poznato je to i koliko su ga podržali u prethodnom rosteru kad je bilo 10 stranaca. Tad nije bilo za strance. Ma ne, ma šalim se ja se predavno. Ne, okej je, mi generalno nema ništa. Saša Obradović je neko ko je dobio i ovacije Partizana Republike. Pa dobro, mi smo rekli da se ta Zvezda ogrešila o njega, što je činjenica. No, on je dobar uvijek, brate, ja što sam imao priliku da čujem svih, niko od Partizanovaca nije nikad jednu lošu reč rekao za njega, niti on za nas, tako da nema tu šta čovjek. Ali pazi, ovo ti je sad pokazatelj da on stvarno voli klub i da stvarno hoće da radi ovdje i da uspe ovdje. Jer
posle onog odlaska i svega što je bilo, on se opet vratio da radi. I ja se nadam da će klub to da razume i da podrži čoveka maksimalno i da ga pusti da radi. Pa ne, pazi, ako se desi sad, nebitno sad će neki reći, ti govoriš da izgubi. Ako se desi neki slabiji rezultat, ne treba ga to oterati na... Naravno. Ali eto, jer će Xavi Pascal biti slobodan, ne znam nija šta. Naravno, treba pretrpeti, pa i ako se desi serija 2-3 poraza, nije strašno, bože. Ma i više, be, ali 2-3 poraza. Mislim, ako se desi. Kao kad bio Duško Pobjeda trener, znaš, isto gledali tabelu, brate, samo otkad, i onda ga zvali Duško Pobjeda. Ja došao Duško Pobjeda i oni imali, ne znam, 7-0, da vidite. Da, nešto je Da li je bilo, znaš, mi bi bili prvi na tabeli da se gledate koliko došao Duško Pobjeda. I došao kampa. Saša Pobjeda. Mene sad zanima druga stvar. Vora igra fenomenalno. Verovatno iznad očekivanja mnogih, ne iznad naših očekivanja, jer mi smo najavili da će biti bolje pojačanje od Moneke, a mislim po meni. Pa jeste. I jeste bolje na kraju. Kad se vrate Graham, Butler, uloga Navore u tom trenutku, pošto on trenutno uzima nekih sigurno 10 plus šuteva i izvede jedno 6-8 bacanja, nebitno koliko, znači ima veliki procenat napada ide na njega. Mislim da će to znatno da opadne, jer Butler je igrač koji hoće loptu, Butler je igrač koji će da koš. Graham je igrač koji će uzme 10 šuteva u utakmici, to je nesporno. I ja se samo nadam da Saša Obradović neće njega ugušiti u tom trenutku. Isto se nadam, pošto stvarno ova sezona ja mislim nadmašila svačije očekivanja, iako on igra fantastično, da li iko očekivao da će on imati 20 pojena u prosjeku prvih 6 kola, sem vas dvojice, eto. Ali ipak to se gledaju stručnici, ne mogu da gledate Vladu Đurovića, da gledate na negdje... Tako, Đokice. I subscribe-ujte se. Treba utakmice. Vladi Đurić naredi sport. Pustiš ovog testu, gledaš ovog sata. To će bip posle. Pa bip. Ne, ali stvarno pa sve zavisi od toga da li će Graham i Butler moći da, ako budu imali istu produkciju kao Navora, mislim da to ne bi trebalo da bude problema što se tiče Zvezde, možda što se tiče Navore individualno, ali ako uspeju i Graham i Butler da isporuče nešto što se od njih očekuje... Misliš da jedno 20 pojena da daju? Pa ako ne, mislim više, nadam se. Ako isporuče ono što se od njih očekuje, mislim da mogu da nadomeste to što će Navora uzimati nešto manje šuteva. Šta kaže struka? Drugih po 20, pa po neke 15, pa to je 160 pojena svakog. Šta kaže struka? Struka, remper struka. Što se tiče čega? Navore, ex Grahama i Butler. Zlo. Ovdje smo završili. Znaš šta njih tvoj? To je kao Željko. Uloga Navore. Uloga Navore. Ma treba isto da ostane, brate. Ništa je to ne bi dirao. A, ne može da ostane. Teško. Ko ne mora, brate, ko ti kaže? Ko te je to rekao? Pa te kako da ostane? Sa Grahamom i Butlerom na terenu da Navora uzima ovaj broj šuteva. Gdje ti je broj posljeda? Ne znam, brate, nisam ja trener, nisam. Ko tu moram da pitao, brate. Pitao je Obradovića. Nekog. Imaš dvojicu u Beogradu, biraj koga ćeš da pita. Znaš ono kad posle derbi bude, sad će da bude Obradović doveo tog i tog igrača, brate. Dosta smo pričali, brate, o njima. Kada sam ja baš do Obradović, nećemo da odemo igrača sad vodili, ja rekao Željko, Saša. Ja ti kažem, dosta smo pričali o njima. Pa dobro, nema šta više da kažeš, igraju sjajno, može se reći. Mislim, igralo se protiv Baskonije, to je stvarno bilo očekivano. Pa igralo se protiv Reala, igralo se protiv Žalgirisa. Igralo se, brate. Tu smo imao dobru predikciju, rekao ćemo da 0-2, brate. Pa strucno bila to, ali bilo... U tom trenutku Saša Obradović nije bezvanično trener, molim lepo. Ja sam predvideo 0-5. Pa ti si svaka čast, brate. Ja se ovim putem izvinjavam svih gledalcima i navijačima Crvene zvezde, ali i Partizana ako je neko igra u Vivatbetu. Tamo najbolje kote, brate, tam treba da igra. Pa treba. Pa dobro. Ali nemoj da slušate mene. Što ja kažem kont. Slušajte njega, ali šta on kaže pa igrajte suprotno od toga. Tako je.
Ćemo sad malo o tragediji. Počne. Tebi je ovako. Hvala na pašeci. Ne, katastrofa, mislim, prvo polovreme, to jest prvih 15-16 minuta je bilo okej. To jest početak nije bio sjajno, onda smo imali neki period, nekih 7-8 minuta kad smo otišli, ja mislim, u plus 6-7. I to je krenulo u tom trenutku izgledalo okej, to je bilo kad je krenula ona serija Washingtonova, kad je dao one 3 trojke za redom, ne znam ja, u 3 napada, posle moraš četvrto, odmah. Znate, i Brown je u tom trenutku bio tanak i neko ko je falio na terenu. Parker nije mogao da pogodi za 3, ali pogodio neke 2+1 šuteve, nešto je imao. Bonga svaku utakmicu igra s istim pristupom i on je imao neku okej ulogu. Ali onda je krenula na tenzija celo u hali i sve to što krenulo da se dešava. I vidjelo se da to ne ide uopšte u dobrom pravcu. Odbrana je bila katastrofalna, osim, ne znam, Arijana Lakića i eto, Bonge, na primjer. Ali Arijan Lakić je se imao zapao za oko. I ja mislim da je to realna slika ovog rostera. Da ti s ovim timom generalno... To je ono što sam ja pričao, to sam ja pitao Željka na konferenciji, da li ovom timu trebaju 2 beka. Zato što lupam da se Karlik nije povredio. U svakom trenutku kad Karlik izađe napolje, igra Partizana ne postoji zato što Washington nema kreaciju. Nema nikakvu kreaciju, on ne može loptu da prenese preko bola. I to je jako teško da se igra kad se igrači ne kreću bez lopte. Play se ne kreće bez lopte, ne kreće se niko oko njega, on ne zna da igra pick and roll kako treba i to je to. Drugo, ja ne znam da li smo dali neki poen iz tranzicije, ali je bila neka kontra uopšte već. Svaki put kad se krenula kontra, mi smo stali sa driblingom. I to je sad problem tog limitiranog rostera kog smo imali za ovu utakmicu. Trebalo bi da Bruno Fernando bude novo pojačanje, ali u ovom trenutku je sad mnogo veći problem playmaker nego što je to... Pazi, znaš, to je još veliki problem što tebi kad je Washington play, pošto imaš jednog beka, što ne može da igra playa, što čovjek treba da igra bez lopte, ti imaš s njim u petorci Lakića, Marinkovića, Brauna, zavisi koja dvojica su na 2 i 3. Marinković ne može da igra s loptom ni slučajno. Sterling Brown opet je ušao u onaj period da je kad spusti loptu, vataš se za glavu. Pa zato što lošu selekciju šute, ali... Ne, pričamo o spuštanju lopte na parket. Tako da, Pariz je, mislim, nije bilo toliko teško pripremiti utakmicu jer znaš da imaš jednog ball handlera na sebe, njega udvojiš i to je gotovo. Ali Pariz je na 4-2. Nisam 4-2, da. Mislim, Pariz je dobro krenuo opet, ali nije to ekipa koja se meni sviđa. Drugo, mi smo igrali neke pozicione napade protiv njih koji su igrali rangan sa druge strane. I pritom to je bilo nebrojeno puta da mi ne stignemo da se vratimo u kontru, oni su već završavaju na obruču ili bilo šta drugo. Ne ide sa njima da igraš i koš za koš. Da se jure Pariz. Ali moraš da igraš brže. I to stajanje u mestu polako je bilo toliko ubijanje i atmosfere i tempa utakmice da nije moglo, oni su na to odgovarali brzim šutevima. Pa Partizan je tu stao u trećoj četvrtini, koliko je bilo +2 za Partizan, je tako? Na kraju druge četvrtine? Na poluvremenu. Ja mislim da je bilo plus za 2 za Pariz. Partizan 4 napada vezano na početku drugog poluvremena igra na Tajrika spušta loptu dole. I ne da ni jedan koš. Partizan je dao koš, 4 minuta. Mislim da 2-3 minuta sigurno bilo na početku drugog poluvremena. Sigurno. Bilo je loše dosta, ali ja kažem, ja ipak mislim da je to problem rostera i da to se pričalo juče na konferenciji da su ovdje igrači trebali da dođu ranije određeni. I to je ono što je meni, to sam ja Miću pitao, koja je njegovo mišljenje, da li mi možemo da snosimo posledice po celu sezonu zbog onog turnira u Australiji. Iako imaš period od manje od mjesec dana, imaš 20 nešto dana za pripremiti. 21 dan, ti odeš 5-6 dana u Australiju, pritom nisi ti otišao u Beč, nego si otišao u Sydney i u Melbourne. I tamo su se povredili određeni igrači, nisi imao vremena za trening, igrao sve utakmice i prvo gostovanje u Dubaji. A ti znaš da ti je prvo gostovanje? Da, pas. Ne može. Nobody remember. Ne znam, Partizan ako hoće nešto, taj playback mora da potpiše za vikend. Da bi... Kako je Željko rekao da on u ovim trenucima neće da pauzira, nego čim taj igrač dođe da će odmah da gurnu. Da, zato kažem da bi mogao da igra protiv Barcelone. Protiv Hapoela ne sigurno.
Ali će... Pusti da prevede loptu. Hoće, a? Misliš? A pa da će nije izbio iz auta. Ja, kako Tvoje viđenje. Partizan Pariz? Pa, mislim da ste baš dosta sve pokrili, kako se zove, da, što kaže Mirko, teško je juriti se s Parizom, pogotovo sa onim njihovim šutem u posljednjoj četvrtini. Ako se ne varam, oni su u posljednjoj četvrtini šutirali 6 od 6 za 3 poena ili 7 od 7. Nešto. 31 ili 32, to je bilo... Da, to je, tokom cijelu utakmicu to je fantastično. Ajde, neki šutevi jesu bili otvoreni, ali neki šuteri kao Hifijev na kraju, recimo kada je Parker savršeno čuvao na kraju i na preuzimanju i on u posljednjoj sekundi uzima onaj njegov šut i to ulazi. I uspeo je Brown da odgovara na kraju, ali do te četvrte deonice mislim da je šutirao 1 od 8 tipa za 3 poena ili nešto tako, da do tad ništa nije išlo što se tiče njega. Trebalo, ono. Da. I što se stvarno kaže, teško je igrati s bilo kim bez klasičnog playmakera, bez nekog ko može prevede loptu, postavi napad. S Washingtonom je to stvarno izgledalo problematično, iako se možda očekivalo da će on uspjeti na neko njegovo ludilo nešto da uradi. Da. Mislim da Partizan ima juče 14 faulova za cijelu utakmicu. Ne varam, kako to komentarišete? Užas. Bio je u jednom trenutku da je bio njihov zadnji napad, mislim na kraju prve četvrtine. Mi smo imali do tada 0 faula. Da, mislim da Ili jedan Parker. Faul Parkerovi, da je Osetkovski napravio drugi faul na 5 sekundi do kraja četvrtine. To Željk ulazi u teren i faul, ja sam crveni će da eksplodira. Ono na kraju, prosto neki polubezobrazan faul, ono da je malo, mislim bilo bi me... Prvi faul je bio nešto. Da, mislim da je prvi faul bio nesportski faul Parker. Da, ali poslije toga Osetkovski je bio blizu da uradi tako nešto. Ali ja ne znam da li određeni igrač je neprijatna tenzija koju izaziva Željko. Ali to je sad sa druge strane, kod njega ili si veliki igrač ili nisi nikakav igrač. I to je to ko može da se nosi s tim, taj dobro prođe, ako ne može. Ali meni je samo jedna stvar čudna, promeniš se 5 nekih 5 dana razio faul na paperu. Ne znam ja ovdje bi se, ne znam da donesu loptu, a sve to drugi igrači. A? Kako da ovo igra kad četvorica mu kažu što mu ovaj nije dao loptu? Ja se time bavim. Jel treba jedan Željko Obradović? Ja ih pitao šta on ima. Ja kažem, momci, da uzem izađem na tablu da napišem da bi mi malo više vremena trebalo. Za faulove. Da. Osim Lakića koji je napravio 4 lične, Cijela ekipa je... niko nije napravio ni 3. Da. Znači katastrofa. Mislim da je to... Je napravio 10 ličnih više. Šta Partizan sad ide duplo kola? Duplo kolo. Da. Šta mislite o tome, momci? Da bacimo neke predikcije. Moram želeo da tim tu skati se. Molim te, neko bati će da nas napljuje. Zvezda. Da moram. Pa, Da te može. Zvezda opet, što se tiče tog duplog kola, prva utakmica je kući protiv Asvela, to opet ne bi trebalo da bude neki problem, jer iako je Asvel sad pobedio Dubai, zaista ne vjerujem da Zvezda u ovakvoj formi može da izgubi od ekipe koja je, da kažemo, skromna, ne. U igrački pre svega. Nasvel. Tamo igra bate Žak Seljak, ozbilje bi gledalo. Što se tiče toga, tako tu ja iskreno predviđam 2-0 što se tiče Zvezde. Mislim da ni Makabi isto, iako su sad pobedili Real, opet to je Zvezdin, Pionir je nekako, Zvezda je navikla tu da igra i mislim da ni Makabi trenutno na 2-4 ili na 3-3, kakva je trenutno situacija, možda što bela. Nemamo pojma. Tako da mislim da bi Zvezda tu trebalo da nastavi sa svojom serijom, zato što protivnici nisu... Makabi u 2-4. 2-4, da, mislim da i Asvel ima 2-4. Da. Ima. Da, mislim da to stvarno ne bi trebalo da Zvezdi bude ove nedelje neki veliki problem, da se i ovdje ostvari još jedno ubedljivo duplo kolo. Ne ubedljivo, nego da se jednostavno ostvare 2 pobjede i da se nastavi taj niz. Znaš, nije interesantno što Savo Baskod ima 0-6, svi ostali timovi, svi 19 timova ima bar 2 pobjede. Da, to je nevjerovatno. I svi sem HPL-a imaju... Ili 2 poraza, da. Znači, ovo će da bude ludilo mozga. Znači, Partizan gostuje HPL, HPL naš 6-1. Pa ne, brate. Ne. Ne? Ma ne. Čekaj, da završimo sa Zvezdom što nije. Ajmo da kažemo za Zvezdu, pa da završimo. Brate, ti si ostrašćen, ja ti kada tu imaš neke, brate, određene probleme, brate, ne znam šta bi ti rekao. Lako. Pa ne znam.
I kako dure vetar, brate, ko više pobeđuje za njih navijaš, brate. Ja sve znam, brate, ja vidim sve. Ono, Zvezda u fudbalu, Partizan u košarci. Prošle nedelje ih napljivo, već, ali da vidiš sad, druga priča. Ja, šta, ko će uzeti skalp? Makabi. Misliš? Ja mislim da će Makabi uzeti. Mislim, ja sam opet subjektivan, znači ja i kažem, Za 2-0, ja kažem 2-0, da. idemo dalje. Partizan. 2-0. 1-1. Isto 1-1 predviđa. Pa dobro. Sad gledaš mene, brate, ima još neki utakmice. Pa eto. Ja verujem da je to... Kako će Partizan dobije HPL? Sa ovim rosterom ovom. Kako će Partizan dobije HPL s ovim rosterom? Gde vidiš prednost? Dwayne Washington, Insanity partija, 45 poena. Gde ti vidiš da Partizan može da... Igrao vam te do vašim terenu. Budu. To nije jasno. Gdje ćeš veći domaći teren? Plus Washington na play-u. Plus Washington. Pa pazi, Željko je probao Bongu. Tako da ja mislim da će Bonga da startuje na play. Dobro. Tu kada ti kažem, ja ne znam kako, ali 2-0. Jel može tako? Ne može. Mada preći da pobedimo HPL nego Barcelonu, ali će pobedimo. Ja mislim da Barcelona za sad nema pobedu Ali na gostujućem terenu. Znam sam. Već 20 godina. Postoje Partizan, ima jednu mladu. Ne može da dobije Barcelonu. Čitaj dalje ko igra. Dalje. Cijelo duplo kolo. Sve će bude ispucao. Dobro, odmah. Čitaj mi, ja ću brzo. Žalti svetac. Dvojka. Ušao si ipak. Si vidio, a? Bayern Real. Ma ne dvojka, Kec, bre. Bayern Real. Bayern Real. Kec. Pa Makava. Kec. Barca, Milan. Barca, Milan. Kec. Baskonija, Dubaj. Kec. Sve stavike, cijelo kolo. Valencia. Dvojka. Valencia. Kec. HPL Partizan. Dvojka, vrate. Olympiakos, Monaco. Kec. Hoćeš... Ajde ti, ja neću govorim predikcije, neće me niko oslušati. Ti da nisam nekog put. Kec. Bayern Real. Dvojka. Pa Makabi. Kec. Barca, Milan. Kec. Baskonija, Dubaj. Dvojka. Paris, Efes. Dvojka. Valencia, Fener. Dvojka. Olympiakos, Monaco. Kec. Idemo dalje. Ništa se ne slaže. Znači da je dobro. Znači da smo dobro prediktovali, dobar čim se ne slažeš. Žalgiris Asfa. Žalgiris ima dobro duplo kolo. Dobro duplo kolo, mislim da će Žalgiris biti. Virtus i Virtus i Asfa kuć. Ode Žalgiris na 6-2. Čitaj mi dalje, bre. Valencia, Dubaj. Kec. Kec. Bayern, Virtus. Kec, din vidi, brate, došao. Kec na Bayern, se slažem. Milano, Pariz. Kec. Dvojka. Tu sam da se pere, kao. Znaš, kao mi smo izgubili na Parizu malo dobar. Real, Fener. Dvojka. Kec. Ma mora realno nešto da pobedi. Zato Pau. Dvojka. Dvojka. Olympiakos, HPL. Kec. Kec. Baskonija. Ja bih rekao Kec, ali je dvojka, brate. Isto dvojka. Ja bih rekao da Partizan dobije HPL, ali neće dobije. Dobro, brate, pričajte šta. Predikcija 0-2 HPL okolo. Evo ti ih taj kapol da pita jednom snom. Ništa, to je to, a? A, Đokice? To je to za ovu jednu veselu epizodu opušteno. Lagan. Da te baš u njom smo se opustili. Dosta je ozbiljnosti u ovim gostovanjima, moramo da se opustimo. Da, ovo moramo nekad. Pustimo možda. Mogu ja da zjavim, da. Sam, ti si mnogo opušten. Da se zahvalimo Luki. Da si ti mnogo su... Brate, mnogo. Prvi van, brate, toliko, brate. Pa, si vidio? Ma kakav koncept ne mora niko ne da gleda. Za njegovu dušu osmiljena epizoda. Dušu, brate. Luka, hvala ti što si došao. Sad ćemo malo češće da se vidimo. Tu će da se miksuju naši prijatelji s kojim smo radili Floatcast online, pošto je to vaša želja. Showcast. Brate, Showcast, da. I
vidimo se uskoro ponovo na ovom istom mjestu. Veliki pozdrav. Hvala na pažnji. Prijatno. Flukast kad košarka priča.